reci mi, kako si naterala Baku da se pojavlja u tvojim klipovima? A i dobro ide, moram priznati, zanimljiva je jako. E, ba, hvala ti, ovaj, baba obožava da snima videe sa mnom. Ali obožava, zato što ja joj kažem, baba, ti tamo, znači moraš da budeš luda, a ja njoj to objašnjavam, a ona sad misli da je to zadruga i ona kaže, deco, glasajte, ona ne zna, ali ona sve to prati, ja sam njoj instalirala i Instagram i TikTok i YouTube, sve ona ima i sve prati, tako da ona je upućena u sve. Ti daj neke savjete šta bi trebalo obučeš, šta bi trebalo da kažeš? Pa, baba se sve slaže, šta god da ja pokažem, ona kao, to ti je baš lepo. Mama je tako kritikuje, a babi je uvek sve lepo. Čekaj, si mamu isto pokazala u... U dosta klipova, da. Snimala sam... Ne, sa babom sam snimala 24 sata nervir... Ne, mami sam snimala 24 sata nerviram mamu. To sam videla, bravo. Da, to je hit video. A sa babom sam snimala 24 sata ignorišem babu. Čekaj, se naljutila jedna od njih dve? Da, obe. Mislim, ovaj zapravo video sa babom, baba se stalno tako ljuti kad je zezam, ali za video se nije naljutila, ali mamu se ljuti. Ali dobro, mamu sam baš pošteno zezala, tako da je opravdano. Kako sam mislim kad je skontala u stvari da je to video i da praviš zajebanje, kako se ljuti? Skontala je ona da je video odmah, zato što je to kod vašeta nervir, mamu i ko ne može da ne vidi kameru, nije kao prank, ali dobro, prankovala sam ja i mamu, pa verovatno si gledala video kako sa Jankom. Zato i kažem, možda nije videla. Da. Ovog puta je videla, ali u onom videu nije videla.